scusa, scusa. No. No. Sede muž, ljudi će da tako je. Ovo je dan. Ovo je dan. Znam da neko, ko se sad dan? Gdje su meni su neko se dan je dan? Od tih cura. To sve poludilo je, evo, pa svi se sam ženi. I za godinu, dvije. Ruk. E? Ne štima. Poberu alimentaciju i... I dobro. A da, i njima opet dobro. Dobro im drag, majte babsku. Nikad nije dobro. Dobro, one su sad roditelji jedan. One su sad roditelji jedan. Evo. Tam ovo ide. Dobro. Strašno. Thank you.
sam manje svoje. Aha, dobro. Bog, anđele moj jedan, šta mi radi? Dobro sam tako se ti. Šta mi radiš? Kako je bilo na kozu? Evo su otvorili one štandove, one kuće. Ima svega. Jel ima svega? Kažem, da li ima svega? O, znaš što smo zaboravili? Sunčane naočale da se uzme. A to boš sutra sa mnom. Može, Angela. Hajde još. Pa evo, sad smo skoro na pola. Može. Hajde, volim te. Pusat. Evo, evo, kada tu se pauze, to sam znao što stavio. Ja mislim da da. Znači, ima da boli smo svišta. Da, da razumiju će da cijeli dan, a? Ne, da, da. Moram dobiti na vremenu, čim prebržu na vrlo. Onda pola mjernice šta, kako to ide? Cijela dnevnica sa zadržavanjem. Ja radim cijeli turnir ili pola turnira. Nema druge. Ti isto dobiješ dnevnicu, napravi jedan nasip ili dva. To je tako. Ja ne vidim. Gle, dnevnica se piše čim te pozove. Tako. Ja isto da dajem. Sam mi izlaskom na te. Tu ležemo na travi i to je to. Dobro, ti si došao ovdje, to je to. Ja kažem ja, ujutra se brinem na poslu. Obrio sam se, to je to. Tako je. Tako, znači dan. Tako je to. A nisi išao na ovo, nisam sam. Ništa, nisam sam je obišao jebi ga. A pola, da pola moja me koga ne. Pa valjda gledaju. Tako. Majko, ono jebo što već bi se zvijelo, neko je nasupio. Nije to, nego te ovaj Krstićević jebe govora, samo politika će postaviti. Dički, imam tamo 14. borbu. Dobro. Na prvo, na trećem borilištu, ovdje je 16. U slučaju da se evo, prođeš... Evo, minutu dobiješ 100%. Ja ću te prvi odjebati. Hvala, kaj si rekel? Rečeno je da se ja. To reci ti Renati, ali onda mi smo tu priču pričamo. Minutu te dam ko brat, od srca.